Zvaću te Janina, zvaću te Milina, zvaću te Staša, zvaću te naša. Zvaću te Bogdana, zvaću te Vira, zvaću te Željana, zvaću te Mira. Zvaću te Zvezdana, zvaću te Rada, zvaću te Šeherezada, zvaću te Nada. Zvaću te Milica, zvaću te Olgica, zvaću te Danica, zvaću te Jovica. Zvaću te Lenka, zvaću te Emina, zvaću te Senka, zvaću te Sanjina. Zvaću te molitvom, zvaću te milošću, samo nek te ne diraju, samo nek ne pucaju. Samo se igraj, samo diši, pevaj, pleši, po zidu piši, samo živi, samo se smej, iskrom iz oka dušu im zagrej. Nek bace puške pod tenkove, nek vrate avione pod oblake, nek zasade mir i kamilicu, nek ti vrate lutku i ulicu. Sve ovo nije volja tvoja. Zvaću te voljena, zvaću te nedužna, zvaću te jedina, zvaću te moja.